Cilj javnih preduzeća u Srbiji je da isporučuju kvalitetne komunalne usluge. Nije cilj da budu profitabilna preduzeća, ali ako ona nisu profitabilna, onda ja nemaju novac za investiciju. Tako da je to ipak jedan uzročno-posledična veza i morate da upravljate javnim preduzećima da one budu dobro strukturirana, da imaju dobro rukovodstvo, dobar upravni odbor, dobar kadrovski potencijal, da budu dobro opremljena, da imaju realne cene komunalnih usluga, da imaju investicije u poboljšanju komunalnih usluga svake godine, da bi ljudi bili zadovoljni svojim komunalnim uslugama. Ja mislim da u Pirotu ljudi mogu da budu zadovoljni i radom vodovoda i komunalca i regionalne deponije i toplane i direkcije za planiranje. Dakle, svako javno preduzeće obavlja svoje funkcije za koje je zaduženo od strane lokalne samouprave na kvalitetan način. Uvek imamo pristojan nivo investicija. Cene komunalnih usluga su takođe na nekom srednjem nivou u Srbiji, nisu ni previsoke ni premale. Omogućavamo javnim preduzećima da rade funkcionalno i dobro, ali to treba uvek unapređivati. Dakle, uvek moramo da imamo usluge bolje, ciljeve veće. I zato sam ja i rekao da nismo zadovoljni postojećim stanjem bili ni pre 10 godina, iako smo ga mnogo unapredili sada, nismo zadovoljni sada jer želimo još više. Dakle, grad nam je čist, ima vodu i kad je najsušniji period godine, stanovi su topli, škole su tople, smeće se zbrinjava na propisan i kvalitetan način, ali smo zato išli i dalje. Krećemo u primarnu separaciju, radimo sekundarnu separaciju, u oblasti ekologije samo u narednim godinama će od strane nekih donatora i ministarstva biti uloženo preko 25 miliona eura. Dakle, potpisali smo i bili ste prisutni dva značajna ugovora, jedan od 16,5 miliona eura za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, jedan od 7,7 miliona eura za unapređivanje projekata u zaštitu životne sredine na području regionalne deponije i tako dalje i tako dalje. Želimo sa druge strane da postanemo što je moguće energetski nezavisniji od postojeće situacije kada je u pitanju struja i krenuli smo takođe u izgradnju solarnih elektrana. Dakle, na krovu komunalca je već instalisana elektrana od 30 kW, na krovu ekonomske škole 15 kW, u planu regionalne deponije i vodovoda su elektrane od 150 kW, dakle mi ćemo stići negde do 400 kW već ove godine, a naš cilj je megavat, dakle da koristimo i druge krovove kao što je krov bazena, krov sportske hale, omladinskog stadiona, tribine na stadionu, na gradskom stadionu, zapadna tribina. Čak razmišljamo i o nekom vrstu javno-privatnog partnerstva da sve krovove javnih institucija, uključujući škole, uključujući vrtiće, uključujući čak i gradsku upravu, stavimo u funkciju proizvodnje električne energije. Mislim da je to jedan pionirski, avangardni način razmišljanja kada su u pitanju lokalne samouprave. Pored toga, znate, hvala vam što izveštavate da imamo razne konkurse da poboljšamo energetsku efikasnost i u javnom zgradarstvu, ali i kod privatnih korisnika, kod zgrada i finansiramo i sufinansiramo obnovu fasada, stolarije, zamenu toplotnih izvora energije. Radimo i na tome da koliko isporučimo količinu toplote, toliko ljudi i plate, da pređemo sa merenja od kvadratnog metra na kalorimetre. To takođe postičemo ljude, dakle radimo paralelno i na energetskoj efikasnosti, ali i na alternativnim izvorima snabdevanja. Čuli ste jedan zanimljiv podatak, možda malo skačem s teme na temu, ali vrlo zanimljiv podatak, da zbog toga što smo prešli sa mazuta na gas, gradsku toplanu grejanje košta manje 150 miliona dinara. Što naravno ljudi nisu osetili i ne treba da osete, ali da nismo prešli na gas, negde bi morali da nađemo 150 miliona dinara. Ili bi to bila subvencija iz gradske kase, ali onda ne bi imali verovatno novac za izgradnju bazena ili za izgradnju nekih ulica, ili bi išli na povećanje cena toplotne energije. Tako da, energetska efikasnost je bukvalno, kada uštedite, iz gradske kase ostaje novac za neka druga davanja. I na tome paralelno radimo.